MMM vas danas pita šta je po vama najveći porok. Svi znamo da su to cigarete, kartanje, alkohol i droga, ali da li postoji nešto još što je porok? Sad ćemo da vidimo. Porok. Prorok. Porok? Pa živjeti, raditi, a ne primati ni. Šta je to porok? Pa najveći je porok što na ovoj planeti još nije pronađen taj ključ. Kako ti kažem, ne znam šta znači to. Nema ti od čega da živiš, to je najveći porok po meni. Nemam porok. Nažalost. Nemam poroka. Nažalost. Šta? Pa nije ništa, nije nikakav. Moja porodica. To je porok. A šta mu je to? Ova korupcija i što se niko ne brine za siromašne slojeve stanovništva. Za alkohol. Pa ne šta da kažem drugo. Pa nije za svakog. Cigareta. Prorok. Prorok. Pa to svetac neki valjda. Prorok. Partizan. Laž. Nepravda. Grijeh. Evo taman, vidi se šta je najveći porok. Pa najveći je porok što na ovoj planeti još nije pronađen taj ključ. Ja, neka nebeška šila. Oblast u Atlantiku.